jedno sat vremena. Da, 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 pravo, da obavim građansku dužnost, naravno, što se od mene i očekuje. Da li si odakle ponovno neko iskustvo, da li si nešto novo imao? Gde? Odakle? U Sloveniji. O, po ovo mi je, ne znam koji put, ne znam koji mi je ovom put. Samo, ja mislim, sada, za ova neka 3-4 meseca sam bila više puta u Sloveniji i mogu vam reći da iz celog regiona dolazi publika na moje koncerte, zbog čega mi je mnogo drago i sad sam gledala na Telegrafu kako su malo intervjuisali publiku i zaista iz čitavog regiona. Hrvatska, Bosna, Republika Srpska, Srbija, tako da je to sve sve. Sveto, došla si iz Slovenije u Evropskoj uniji, recimo, i kakav je to stav uopšte o ulasku Srbije u Evropsku uniju? Pa mi smo deo Evropske unije, hteo to neko da prizna ili ne, i deo Evrope kao najstarija zemlja u Evropi, jedna od najstarijih zemalja u Evropi, tako da ja to uopšte ne doživljavam tako. Mm-hmm. Da si ti kojim slučajem političarka, šta bi prvo promenila u našoj zemlji? Ne daj Bože da sam političarka. Ali, postavljam da bi... Više volim svoj posao, jer kada ste političar, imate baš onako oštre kritike i onako i ljude koji vas gledaju kao maltene idole, a kada je muzika u pitanju, onako 90% vas voli. Čeče, jedna stvar za kraj. Izvinje, šta si mi pitao? Pitao sam samo da si ti kojim slučajem političarka, na primer, šta bi promenila u Srbiji, šta bi volela, šta bi smeta trenutno, da kažemo, što kažeš da bi trebalo da se promeni, da se Pa dosta se i promenilo, treba još mnogo toga da se promeni, mi smo dosta unazađeni kao zemlja zbog mnogih situacija samim tim što smo imali bombardovanje, gde nam je dosta infrastrukture uništeno i uopšte unazađeni smo i ratovima i svime time i kaskamo za ostatkom Evrope i sveta, ali mi smo narod koji je inatan i, i mislim da možemo sveta da stignemo i postignemo, da budemo složni, ali mislim da je to najteže među Srbe, biti složan. Bravo. Evo, ja sam, pitanje, da li ste se čuli s Marijom od kako je dobila dete i ostali čestitali, šta vam je rekla? Pa srećna je, kako bi drugačije bilo Ja sam je poželjela da uživa u svojoj bebi i rekla sam je da je to zaista blagoslov, da je to poklon od Boga i da ne postoji lepši osjećaj nego biti mama. A kako mislite da će se snaći u toj ulozi? Odlično. Ona je vrlo snalažljiva, ljubavna, nju ko poznaje zna koliko je ona emotivna, ona samo svojim stavom ne pokazuje te emocije, misle ljudi da je gruba ili da je malo onako drskija. Ima ona toga u sebi, ali je dubinski, jednostavno ispod te kože, jedna izuzetno emotivna osoba, jer ne bi mogla tako da peva da nije emotivna. A da li je to za vas bilo iznenađenje ili ste je znali donekle? Pa pričala je ona o tome da želi da se ostvari kao mama, ali to su zaista preintimne stvari da bi čovek sada pričao o takvim nekim planovima, to je zadržala za sebe i ja to izuzetno poštujem i cenim. Da li ste informaciju dobili preko Instagrama, odnosno društvenih mreža, ili vas je ona lično obavestila o tom? Ali to bitno. Je li to od životne važnosti? Da li mi je rekla, vidi, dobila sam sina ili sam to pročitala u novinama? Najbitnije je da je ona dobila bebu i da je ona srećna i da je njena mama presrećna. Dobila je unuče, tako da ja im od srca čestitam. Ceco, mene zanima, evo, prošli put ste bili sa Anastasijom. Da. Kako je ona? Šta se dešava sa njom? Ona je u Španiji, tako da je opravdano odsutna, Veljko je glasao, naravno, evo ja sada. Da li će nas Anastasija iznenaditi nekom pesmom? Ljudi se to pitaju. Da li je stala s karijerom ili nastavlja? Ne, nije stala. Ja potpuno razumem njene sad prioritete, ona bi žela da pravi porodicu, ja je apsolutno tome podržavam. Da vam kažem nešto, i ja sam u jeku stvaranja svoje karijere rađala svoju decu i ništa mi nije smetalo i nigde nisam žurila i ništa mi nije pobeglo. Tako da ima 3-4 pesme koje je snimila i koje stoje, čekaju na red. Odlično, hvala. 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 Ćao. Dobro, uđi u auto. Da. Ljudi, čao. Čao, hvala. Celo, otvori prozor malo, evo. Prehladit ću se.